Mijano se promenilo na bolje. Svakog dana još uvek učim i ne možeš nikada da budeš spreman na to. Svaki dan je novi izazov. Skoro je bila bolesna, prvi put sam prošla temperaturu i lekove. Plakala sam, gledala sam svoje dete koje nije u dobrom stanju. Jako sam to teško podnela. Mija je posebno dete, ulepšala mi je život. Svaki dan slatke muke. Uvek sam želela da budem mlada mama. Ako da Bog uskoro i drugo dete, da završim s tim dok sam mlada. Kasnije da lepo odem u penziju, priča Luna. Volao bih da imam sina, da bude na mene, jer ona je na tatu. U mojoj porodici su sve žene, a ja bih volila sina kao izazov, nešto novo, kaže ona. Nekada sam dosadna, kukam mnogo, ali kažem, najteže mi pada nespavanje. Slatke su muke, ali proći će, dodaje Đuganjeva.